Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam mafine sa divnim cvetićima za Uskrs. Kako ih Leta priprema, ostajte sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Evo, krećemo odmah sa radom. Za početak biće nam potrebno dva jaja, zatim 100 grama kristal šećera, pa potom ja odmah stavim dva vanilj šećera, možete jedan, ali vi znate već da ja volim tako po dva. I krećemo sada sa miksiranjem. U dobro umućena jaja sa šećerom dodat ću sada otopljeni maslac, 30 grama otopljenog maslaca. Eto tako. I dodat ću 4 kašike pavlake. Naravno, kisele. A tako. I opet sve onako kratko izmiksirati. Opa, idemo. Sada dodajemo suve sastojke. Biće nam potrebno 200 grama brašna, jedan prašak za pecivo. I dobro ga promešati sa brašnom. I ubaciti u ovu smesu. Znači 200 grama brašna. I 2 kašike griza. I opet onako kratko miksiranje i sporije, pošto ima sada brašno i griza. I evo, kao što vidite, pripremila sam kalup za mafine, stavila korpice, smesa je spremna i punimo, ali ne da su korpice prepune, nego negde do pola, recimo. Eto, trećinu te ove smese dodajemo. I evo, poštovani moji, kao što vidite, korpice sam onako ne prepunila. Što se tiče smese, taman je za 12 ovih mafina. Rernu sam uključila na 180 stepeni i mafine ću peći 25 minuta. Ja uvek volim da kažem, kome je malo slabija rerna, uključite na 190 i takođe pecite 25 minuta. Eto. Pa kada se ispeku, onda nastavljamo dalje sa radom. I dok se mafini peku, ja ću iskoristiti sada priliku i ubacit ću, ovo je margarin 250 grama i 50, sve ukupno 300 grama margarina. On se otopio, ovako, sobna temperatura je bila u pitanju. I tu ću dodati 150 grama prah šećera. I sada krećemo lagano sa miksiranjem. U dobro izmiksiran margarin dodat ću 1-2 kašičice vaniljinog ekstrata. I samo kratko još izmiksirati. I na kraju ostaje bela čokolada, 100 grama bele čokolade. I stavit će gde se peku mafini i ono će brzo da se otopi. Ispod ću staviti jednu malu šerpicu sa vodom i prosto, eto, neka je para otopi. Znate kako je, da vam sad ne pokazujem, vrlo jednostavno. Znači, mala šerpica, sipate nekih 50 ml vode od ozgo ovo i voda ispod se greje, greje, greje i čokoladica se topi. Eto, još samo nju da otopimo
I još malo nešto i to je to. I evo sada dodajemo otopljenu belu čokoladu za kuvanje, za kolače. Eto tako. I sad nam nije potreban mikser, već ovako ručno sve dobro sjediniti. I evo, drage moje ženice, nastavljamo dalje sa radom. Ja sam ovdje pripremila malu dressing kesicu i sa ovim ću praviti male cvetiće preko mafina. E, sada uzimamo ovako dressing kesicu i špatulom povučemo sve ovako do dole. Evo, pokazat ću vam. Pa ovako prema gore. Još samo malo. To je to. I za sada smo stavili samo ovu belu. Da kažem žućko, aj, nije baš bela. E, a u ovu činicu zelenu stavit ću malo više. I ubacit ću ljubičastu boju, ovo je boja za kolače, ali neću da je intenzivna, baš onako jaka, nego nežna, nežna, nežna ljubičasta. A, pokazat ću ljubičastu. Znači, dodate malo, pa krenete da onako mešate i onda prosto se vidi koliko još treba dodati boje. Jer je baš onako jaka. Evo. Eto. Pa krećemo sada. Prvo ovako sa štapićem da vidimo. I evo, ovdje smo stavili, znači, bez boje, a sada ide ljubičasta s ove druge strane. I sada jednostavno uzimamo mafine i polako pravimo cvjetiće. Evo ovako, od sredine. Znači, utisnete, pa... Evo, izlazi i ovo beličasto, da kažem žućkasto. I onda su baš onako nazire se cvetić. Samo je poenta da kada... E, samo udarite dole. Malo pritisnite, pa stisnite u ovaj, kako se zove, mafinče. Tako imamo sada mešavinu ljubičaste i ove, da kažem, žućkasto, bele. Dobijemo stvarno lep mafinčić. Eto, ja sam se odlučila za ljubičastu, a vi možete za neku drugu boju. I verujte da je baš onako lepo za Uskrs kada dođe. Bože zdravlja. Ovo čisto samo da vidite. Neću mijenjati ovo. S ovim ću raditi sve vrijeme. I skroz do dole. Vidite kako je lepo, kao ljubičica. Gdje vidite da je prazno, vi slobodno dodajte u suštinu. E, pogledajte.
Vidite kako je lepo. I tako sve dok ima ovih mafina, mi jednostavno, ovo će brzo da ode, imam još za jedno ovako. I krećemo, znači možete i od ozdo, evo ovako da bolje vidite. Eto. Znači samo jedna do druge i utisnete, to je najbitnije. I evo, poštovani moji, draga moja zajednica, dragi moji pratioci, kao što vidite, mafinčići su na stolu, prelepi su, onako nežna boja, ljubičanstvena, što bi ja to tako volim kada se šalim, ja što je lepa ova ljubičanstvena boja, nežna, mogu vam reći onako sitno, ali dva puta sam punila ovaj dresing i ako želite, napravite vašoj deci i vama, eto, za uskršnju trpezu, neka onako bude puna, pa još i sa ovim mafinima, samo ako želite. Ako vam se dopada ovo što sam napravila danas, a vi za vašu letić, jedan lajkić i unapred vam hvala, beskreno vam hvala. Hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Još jednom hvala mojoj zajednici. Veliki pozdrav za Zoku, malo mi se nešto razbolala, Zoko. Želim ti u ime zajednice i u moje ime da se što pre oporaviš. Eto, malo je nesice bila moja duša emotivna, evo sad Zoka. Zoko, želimo ti zajednica naša i ja što pre da nam ozdraviš. I puno te ljubimo. Toliko od mene. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima i jedino što mi preostalo, a nisam zaboravila, evo ga, nisam zaboravila, samo ću da presečem ovako, prosto da vidite presek, evo ga. I jednostavno približit ću da vi možete da vidite, jer to je i moja dužnost. Evo uzet ću jedno pečenjce da vidite koliko je rastresito, fino, lepo, mekano. Eto, toliko od mene, dragi moji, do nekog sledećeg videa. Leta vam baš želi svako dobro i puno zdravlja. Ljubim vas sve.